Mislim da si hteo da priču koju pričamo već zadnjih 2 meseca zaokružim u nekom formatu koji, iako ne želiš da nazoveš podcastom, želiš da bude nešto što potencijalno neko drugi može da konzumira, a tiče se deljenja našeg mišljenja na celu temu oko pandemije koronavirusa. Ok, ono što mi je palo na pamet jutros je da je do sada gomila koronavirusa kružila zemljom, čovečanstvom, ali da se to dešavalo pre 10, 20, 50, 150 hiljada godina i da si imao, ne znam, 10, 100, 500, 1000 godina vremena da se mi prilagodimo kao domaćini virusu i da se virus prilagodi nama da nas ne ubija toliko. Tako da su ove, ne znam koliko postoje, 3, 4, 5 vrste koronavirusa koji nisu SARS i MERS, nego ovi drugi koji su postojali, verovatno su postojali i pre i onda su, ili ako su bili agresivni koliko ovaj, ubili prerano to pleme sakupljača i lovaca koje se nalazilo, tako da nisu predstavljali problem, ili nisu bili ljudi toliko međusobno povezani, tako da nije mogao da napravi toliko veliku štetu celom čovečanstvu, nego samo jednom gradu, selu, šta god, plemenu. I onda si opet imao tih 10, 50, 100, 1000 godina, ne znam nija koliko, da on atenuira i da se mi prilagodimo. Tako da To je su to. zanimljivo, da, koliko je ljudskih populacija potencijalno izumrlo od infektivnih bolesti generalno, koje su bile previše infektivne da bi postale nešto što će se širiti kroz populaciju. Da, u vreme lovaca i sakupljača pretpostavljam da se dešavalo. Ne znam kako neko može uopšte da dođe do neke realne brojke. Pa Ali jedino mi... da nađeš neku masovnu grobnicu, mislim, i da ono, po poluraspadu se deluje da su svi iz sličnog perioda i da je neočekivano Da. mnogo leševa na jednom mestu različitog uzrasta, Da. bez znakova traume ili tako Da, nešto. lepenski vir mi pada na pamet. Jer ne Da, znamo da. kako je Znači neka ta civilizacija civilizacija. koja je izumrla, Da, da. mislim, a možda ne bismo našli ni tragove te civilizacije, mislim, otko znaš, ali je moguće da bi se dešavalo i to su RNK virusi, oni se raspadnu posle nekog vremena i pobiju ljude, nikad ne znaš za to, ne čuješ to. A onda ako su negde između, znači ubiju neke ljude, ne ubijete dovoljno, oni smanje virulentnost, mi povećamo rezistenciju i živimo uzajamno, kao što živimo sa drugim koronavirusima. I ovo je sad situacija gde smo povezani nego što smo bili, sad smo povezani nego što smo bili pre 15 godina sigurno, jer pre 15 godina nije postojao Belt and Road, nije Kina pravila infrastrukturne projekte svuda po svetu, nije postojao I broj global... ljudi koji mogu da priušti internacionalnu avionsku kartu da putuje po svetu da bi privređivalo i onda se vraćalo da posećuje svoje porodice u domovini je bio mnogo manji, verovatno. Da, tako da, a i to postoji, ne znam, od 11. septembar je malo smanjio putovanje, ali nakon, ne znam, 3, 4, 5 godina nakon 11. septembra i do prošle godine putovali smo mnogo, mnogo više. Znači, to su višestruko povećanje. Tako da je moguće da je to signal da to možda nije održivo i da je jedan način na koji će ovo da se završi to da ćemo morati malo da obuzdamo međusobnu povezanost, jer će se desiti ovakve situacije i onda nećemo moći da ih kontrolišemo. Pa nećemo mi morati da obuzdamo, ja mislim da će ljudi sami po sebi odlučiti da manje putuju. Jednostavno, u svakoj osobi će se razviti novi interpretator stvarnosti, sada kao jedno od promenljivih. Mislim, doći će do ažuriranja sistema, da tako kažem, da ćeš ti sada imati u obziru uzimati potencijalan rizik od neke nove infekcije, te će stoga u teoriji velikih brojeva, mislim, u proseku verovatno otpasti internacionalno putovanje. Razumeš? Da će ljudi uzimati taj rizik u kalkulaciju. Da, ali pitanje je da li je, ne znamo koji je održiv stepen međunarodnog putovanja s obzirom na to koliko, jer do sada nemamo primjer da se društvo vratilo na uobičajene tokove, a da je virus još uvijek prisutan. To, znači Kina se Da, još uvijek zanimljivo će nije biti. potpuno otvorila. Zanimljivo će biti posmatrati te oscilacije, jer verovatno u nekom trenutku kada dođe do platoa i opadanja broja obolelih, sad pričamo dosta daleko u budućnosti, mislim ono par meseci, ali ili možda čak i godinu dana, ali kada dođe do platoa, jer očekujemo da će doći do platoa, jer će manje više sve zemlje
na neki način sprovesti određene mere socijalnog distanciranja i početi da opada broj slučajeva, tako će i optimizam i samopouzdanje kod ljudi rasti i samim tim će ljudi se vraćati na posao, početi da putuju, ali onda će vjerovatno doći do novog porasta broja obolelih i onda će u nekom trenutku se doseći neki ekvilibrium gde će ljudi biti okej sa novim brojem obolelih jer neće ono oboljevati ljudi masovno oko tebe, nego možda ćeš čuti ono u nekom drugom gradu, ali ono imaćemo mere predostrožnosti tokom putovanja, ljudi će prati ruke, tržit ćemo se da budemo distancirani. Da će se infrastruktura samih aerodroma da se promeni način na koji se ljudi čekiraju, čekaju u redovima i tako dalje, to je drugo pitanje, ali mislim da će, znaš, biće par oscilacije u smislu opašće broj putovanja, počeće da raste, javiće se novi slučajevi, opašće broj putovanja ponovo, ali ne više nego što je opalo prvi put i onda će kao neka, znaš, sinusna funkcija, ili mislim, talasasta kriva koja je amplituda opada toliko vremena dok se ne nađe ekvilibrium. Da, ali je pitanje, mora da razmišljaš o najgorem slučaju, šta ako Kina za mjesec dana krene ponovo, ljudi počnu da se vraćaju u fabrike, znači misle da su potpuno iskorenili i da se situacija gde su opet jako blizu epidemije i opet sve zatvore. Jer to je onda signal da neće moći tako da se funkcioniš. Da, to je deo velikog eksperimenta u stvari, što ova cijela stvar predstavlja, to je što i dalje toliko nepoznanica, mnogo više stvari poznato sada nego što je bilo pre mjesec dana, još više nego što je bilo pre dva mjeseca, jer imamo kolektivno iskustvo iz zemalja van Kine, neke od njih koje, mislim, su i dosta ono, otvorene po pitanju deljenja tih informacija, ali da postoji ta nepoznanica šta će se desiti kad se Kinezi vrate na posao i da će rezultat toga uticati na to kako se drugi ponašaju, mislim da je to itekako bitno, da. Naročito što smo mi ovde definitivno u Srbiji, pretpostavljam, potrošači onoga što se pravi u Kini. Tako da ako Kina ne može da održi proizvodnju kako je imala pre svega ovoga, pitanje je na što će ličiti potrošnja u zemljama koje primaju njihove proizvode. Ne. Eto sad, mislim, dok pričamo o one, shvatimo stvari da tema koji se dotičemo gledaju dosta u budućnost i zasnivaju se na našem međusobnom razumevanju toga kakva je situacija trenutno, ali paradoksalno, mislim da, nije paradoksalno, ali da većina ljudi, barem u ovom trenutku, u većini zemalja, osim u određenim žarišnim područjima, ne deli se stav po pitanju ozbiljnosti čitave situacije. Tako da ne znam da li misliš da je možda dobro da samo skrenemo konverzaciju malo na širi kontekst, znači neke stvari koje smo kroz ranije razgovore, mislim, već utvrdili kao verodostojni deo, razumeš, modela kojim se sad služimo da pričamo dalje, šta dalje, da možda to apelim između sebe ponovo sad, jer potencijalno postoji neko ko možda misli da je sve ovo i dalje prevara različitih interesnih grupa koje se zarađuju na tome što diže panika narodu. Koje će da naprave lek. Ne moraš da budeš toliko paranoičan pa da ne veruješ da će ovo biti ozbiljno. Pričao sam jutro sa Markom, naš Marka, koji živi u Barceloni, u Španiji, koji je upravo, gde je upravo proglašen karantin od dve nedelje, ne znam koji je tačno termin koji oni koriste, možda je vanredno stanje, ne znam. I on uopšte nije, on je bio pod utiskom da će, čuješ Drinu? Super. On je bio pod utiskom da će ovo trajati dve nedelje i da neće imati neke velike posljedice, da će to da prođe kroz narod, da će bez velikih posljedica i da će ljudi stvoriti imunitet i da će to možda biti neka sezonska bolest kao grip, dođe talas, lečiš ljude, nije problem i to je to. Ali... Da, inače samo da se osvrnem na meta komentar toga da zašto se čuju deca u pozadini i zašto se čuje škripanje moje stolice, verovatno, zato što ti sediš kod svoje kuće sa svojom porodicom, a ja sedim u svom stanu i mi vodimo ovu konverzaciju preko Skype-a, ne uži. Da, da. Iako je nedelja i ti bi tehnički mogao da dođeš ovde, ali ne želimo da ti budeš slučajno izložen
mogućim virusima koje neki moji ukućani donose potencijalno ovde. No. Ok. Da, ali vjerojatno koliko se stvari brzo menjaju, s obzirom da mi sad se dao primjer Marka koji pre dve nedelje ili tri nedelje nije delio isto mišljenje. Tako da, da, mislim, stavovi ljudi na ovu temu se menjaju bukvalno preko noćno. I sad svako individualno ima svoj neki ono unutrašnji kriterijum koji mu kaže ok, ovo je stvarno ozbiljno. Da li kad čuješ na vestima, da li kad čuješ od političara, da li kad čuješ od ljudi oko sebe, da li kad čuješ da se neko pored tebe razboleo, svako ima neki svoj barometar u kom trenutku treba da počne da preduzima nešto. Ok, pa da. Mislim da je naš baš dan bio u istom trenutku otprilike sredinom januara ili možda i ranije. Sredina januara. Moje je bio baždaren, da, onom mapom Hopkinsovom koji je počeo da pokazuje prve slučajeve van Hubei provincije koji su skakale po nekoliko stotina dnevno. No, to je bilo sredinom januara malo pre nego što sam ja otišao u San Diego. I ti si očekivao da ovo što se dešava sada da bi se dešavalo negde početkom februara, što je bilo prerano, ali znali smo da će se desiti kad tad. Da, ja sam možda imao previše vere u koronavirus i njegovu sposobnost širenja. Ali point je možda da se to i desilo u Americi, samo što mi ne znamo, zato što nije testiran dovoljan broj ljudi. Tako da u tom kontekstu moj neki unutrašnji rizik je bio da li postoji širenje u zajednici. Mislim da postoje širenje u zajednici, samo što objektivno gledano na 300 miliona stanovnika rizik za to je bio i dalje mali. Zavisno iz toga gde se nalaziš. Ako se nalaziš u Kaliforniji ili u Seattleu, definitivno ti veći rizik nego ako se nalaziš u New Yorku ili DC-u u sredinom februara. Da, s tim što je sada New York kritičan, od početka marta je postao kritičan, a izgleda da je Maryland, naročito Montgomery County gde je NIH, tu definitivno ima širenja po zajednici, tako da je odlazak na posao postao ekspedicija, opasna ekspedicija. Da, s obzirom da obojca koristimo javni prevoz. Ja boga mi neću više, ali siguran sam da će mnogo lakše naći parking radnim danom nego što je do sad to bilo moguće. Da. Uglavnom, pričao sam sa Markom i on je, prvo je mislio da će ovo biti kao, znači upoređivo je to sa gripom, ovo nema veze sa gripom i ne treba da se vežeš za grip kao mentalni model ove bolesti jer izgleda da neće biti kao grip. Pitanje je da li postoji bilo koji mentalni model za koji možeš da se vežeš, pošto je potpuno nova stvar, još uvijek nemamo dovoljno podataka, nije dovoljno vremena prošlo da znamo bilo šta o tome da li se imunitet stvara, verovatno se stvara, pošto postoje ljudi koji se izleče sami od sebe, znači moraju od nečeg da se izleče. Moraju nečim da se izleče, a to je verovatno stvaranjem antitela ili te ćelijama. To je pod jedan. Pod dva, ne znamo kad se imunitet stvori koliko dugo traje, jer jednostavno nije dovoljno vremena prošlo. Postoje slučajevi gde su ljudi prijavili reinfekcije, pitanje je da li je isti soj ili nije. I ako, i još uvijek ne znamo ni da li postoje sojevi. Mislim, ja bar ne znam da li si ti vidio nešto na tu temu. Jel bi mogao da podeliš te slučajeve? Pa postoje, mislim, ono, sojevi u smislu da, mislim, soje sad, i ti ja ne znamo dovoljno o virologiji, bar mogu da kažem sebe, da znam kako se to dalje klasifikuje, ali, znaš, u kom trenutku određena mutacija i koji stepen mutacije mora da se desi u genomu virusa, da bi se to sad smatralo novim podtipom ili sojem, ali da postoji genealoga virusa u smislu da postoji nekoliko različitih grana koji su utvrđene, recimo ona koja se nalazi u Washington State-u, znači u Seattle nije ista kao ona iz Wuhana. Znači da je već došlo do određenih promjena na nivou genoma virusa. Ali da li se to smatra novim podtipom ili ne, to ne znam i to sve na virolozima da utvrde. Da, a i čak i ako nazovu novi podtip, pitanje je da li je to dovoljno da se izbegne imunitet koji je stvoren na prethodni podtip. Da. I još uvijek nemamo dovoljno podataka i još uvijek nije dovoljno vremena prošlo da se to zna. Pa to, ali vidio sam, to je sad, znači, prestao sam u skupnu studiju, skupio sam pre par nedelja, ali izašlo nekoliko studija o serokonverziji, to je studija o formiranju antitela na virus kod
pacijenata koji su preležali, čak su se u sa nemog setim ni koja država je bila u pitanju, su se služili testom prisustva antitela na to da li je neko bio inficiran ili ne, i čak se služili onim ranim antitelima, IgM antitelima, da utvrde da li je neko u akutnoj fazi infekcije, što su postavilo kao pouzdanijim nego sam test iz brisa nosne i nosne sluznice. Ali da li postoji reinfekcija, mislim da je još rano reći. To ima toliko stvari, mislim, ono što sad shvatim, volimo sad ovu konverzaciju kog, znači 15. marta 2020. godine, tolika količina informacija se razvija iz dana od dana, da mnoge stvari koje sad pričamo kao nepoznanicama možda će biti jako brzo poznate, a neke stvari možda nikad neće biti poznate. Dosta nekih pretpostavki kojim se služuju mogu da budu potpuno pogrešne, su zasnovane na stvarima koje će se ispostaviti kao netačne ili nedovoljne. Da. Još stvari o kojima se ne zna, kako reaguje na spoljašnju temperaturu i da li će biti sezonski kao grip, da li će se manje prenositi i biti manje ozbiljan u letnjim mesecima, u toplim mesecima. O tome se ništa ne zna. Ono što može da pokaže neku indiciju da neće biti sezonski je što Australija, gde je sad leto, ima 250 slučajeva, i što i ekvatorijalne zemlje prijavljuju neke slučaje, ne prijavljuju sve, ali u tim zemljama je i testiranje slabije, tako da ne znaš da li ne testiraju ljude i zato nema, ili zaista nije toliko ozbiljno tamo. Mada u Indiji su jako ozbiljno shvatili sve, u Indiji su jako rano zatvorili granice i u Indiji rade karantine određenih područja. Iako nemaju toliko puno slučajeva, kad gledaš Hopkins mapu. Tako da se ne zna ni o tome da li će to biti sezonska stvar. Opet, Mark mi je rekao da se nada da hoće i da će možda postojati neki drugi talas, i svi to upoređuju sa španskim gripom. Možda bude imao sličnosti sa španskim gripom, nadamo se da neće smrtnost biti ista, mada ima potencijala da bude mnogo veća. Ali nema podataka na osnovu kojih možeš da kažeš da hoće ili neće. To je čista špekulacija. Tako da... Da, mislim... Da. Bilo koja odluka koju bilo ko donese o ovome mora da bude zasnovana na nekim informacijama, informacija nema dovoljno i zato mora da se ponašaš, pošto znaš kakva... Da postoji mogućnost da svaki grad na planeti završi kao Wuhan ili da svaka zemlja završi kao Italija ili Iran. Ako postoji ta mogućnost, moraš da operišeš time da... To će se desiti i u našem gradu i u našoj zemlji i moraš tako da se ponašaš već sad. Na nade se najboljem, pripremi se za najgore. Što mislim da je bilo gotovo obrnut slučaj. Mislim, da je gotovo obrnuti slučaj u većini zemalja. Zapadna Evropa, Evropa je sad žarište upravo zato što ljudi u Evropi, u zapadnoj Evropi, nisu ovo ozbiljno shvatili. Oni su gledali to što se dešava u Kini i misli su da je Kina još uvijek zemlja u razvoju, da su tamo prljave pijace gde se prodaju divlje životinje, toga kod nas nema, to se kod nas neće desiti. Da, neće se desiti da dođe do transmisije iz slepog miša na čoveka, jer niste u kontaktu sa tim slepim miševima koji nose koronavirus, mada ima slepih miševi po zapadnoj Evropi. Ali kada jednom dođe u vašu zemlju, desit će se ono što se desilo u Wuhanu, koji je grad od koliko 12 miliona stanovnika, koji je jako razvijen. Tako da ako je došlo do toga da Kinezi prave nove bolnice i da oni imaju problema infrastrukturnih, iako su oni zemlja sa najvećim razvojem infrastrukture u posljednjih 10 godina, onda znate da je to opasan problem. Ali su zato nastavili u Italiji i u Španiji da se ljube prilikom pozdravljanja, nastavili su da ide u restorane, barove, nastavili su da organizuju masovne skupove zbog kojih se nadam da će neko u Španiji ići u zatvor, jer ono što se desilo tamo prošle subote je imaće katastrofalne posljedice. Mislim da će smrtnost u Španiji biti mnogo veća od smrtnosti u Francuskoj upravo zbog toga. Iako opet pričamo o tome da virus ne podnosi toplotu i možda će bolje proći zemlje koje su toplije, mislim da će u ovom slučaju Španija proći mnogo gore od Francuske ili Belgije ili Holandije. Ali mogu ti reći da ni Francuska, Belgija i Holandija neće proći tako dobro, jer tamo nisu shvatili mediji, pre svega, ne znam za političare, stvar ozbiljno, jer su mediji vrlo rano počeli da govore o korona histeriji i o korona panici i o tome kako ljudi preteruju i pravili su se pametni i veći katolici od pape, objašnjavajući kako više ljudi umire od gripa i kako postoje mnogo veće opasnosti, komarci i tako dalje, za
ljude koji su trenutno u Evropi u tom trenutku, ne razmišljajući o tome šta će se desiti, ne ako, nego kada taj virus dođe u Evropu. Mislim, drugo, jako je teško iznositi bilo kakve pretpostavke o tome kakve će situacije biti u kojoj zemlji i na koji način, zato što opet operišemo sa jako malim vremenskim razlikama, u smislu da mi se svi izdvajaju Italiju kao primer, zato što se u Italiji to prvo desilo, ali se u Italiji prvo desilo zato što su oni imali vjerojatno najveći broj indeksnih slučajeva u samom startu, i mislim da to više onako nema toliko možda veze sa italijanskim sistemom ili društvom, barem ne kada poradiš možda sa drugim zemljama Južne Evrope ili možda čak Zapadne Evrope, koliko ima veze samo sa nasumičnošću i tome da postoji možda određen značajan klaster kineskih radnika koji su u tom trenutku bili blizu Wuhana ili u Wuhanu i onda su došli u Severnu Italiju i žive u Severnoj Italiji. I da će doći do izjednačavanja u smislu da, znaš, 3 mjeseca od sada mislim da će se gledati na tu razliku kao minimalnu i da će većina zemlje imati sličnu situaciju i da će razlika samo zavisiti od toga u kom trenutku je ko preuzeo koliko ozbiljne mere. Vrlo ali moguće. Da će postojati širenje u zvanici svuda, mislim da je gotovo evident. Postoji onaj grafikon rasta broja slučajeva na 10.000 stanovnika ili na 100.000 stanovnika u Italiji. Tu je bilo od trenutka kada su imali oko 100 slučajeva pa do danas povećanje od oko 30% svakog dana. Opet eksponencijalni rast. I to su postojali su i druge zemlje, uključujući Francusku, Španiju, Ameriku, i sve zemlje prate tu krivu od 100. slučaja nadalje. Neke zemlje su malo više, Amerika i Španija su, mislim, više, neke zemlje su malo niže, ali otprilike su sve tu negde, tako da može da se kaže koliko su dana iza Italije. I tačno može da se proračuna. Sjedin su 11 dana iza. Da. Mislim, vrlo upečatljiva stvar koju sam vidio juče, koja, mislim, nije neki veliki podatak, ali govori o tome kako mi kao ljudi posmatramo rizik i kako se odnosimo prema njemu i kako vizualne i opipljive stvari ostavljaju veći emotivni utjecaj na nas i zanimljivi su verovatnije da motivišu naše ponašanje nego čista statistika. Ali neko je okačio snimak iz Bergama novine, tipa sredinom februara umrlice, i samo snima koliko ima umrlice, ne znam da si vidio to. Vidio sam, i jedna i po strana. Da. Da, i onda 10 strana sad, znači 13. marta ili koji već datum bio u pitanju. I kad gledaš to i kad vidiš slike tih ljudi, kad vidiš te umrlice, nekako shvatiš u stvari, mislim da svakome bi bilo jasno da ovo nije grip. Ali kad pričaš o tome koliko broj ljudi je, koliko ljudi je na intenzivnoj nezi i koliko su preopterećeni intenzivnoj negi, ta ista informacija ne dopire do ljudi na ta informacija ne dopire do ljudi na isti način. I zanimljivo je kako gledamo mi na to. I mislim, sad kad se vratiš na, mislim, dosta stvari se dotaklo na koje mogu da stavim komentara, gdje mislim da je ovo u velikoj meri i na neki način sve eksperiment, ali će nam dati dosta informacije o tome kako mi kao pojedinci, onda kao pojedinci deo društva, komuniciramo, donosimo odluke, organizujemo se, jer baš to, dosta vrlo inteligentnih ljudi na neki način društvenim pozicijama od odgovornosti, kao što su novinari, kao što su čak i lekari, su se jako brzo uhvatili za tezu ovo je samo grip, širi se panika, nemojte ljudi da ste naivni, samo treba da perete ruke, sve će biti u redu. I u jakom kratkom vremenskom roku svima postaje jasno da to nije tačno. Mislim da i dalje postoje, mislim i ti ja, složit ćeš se, mislim, jer smo do tog zaključka došli nešto ranije, smo na neki način u mehuru, ljudi koje pratimo na Twitteru i informacije koje skidemo s interneta, tako da ni mi nemamo uvidu čitavu stanje čitave nacije i uopšte svjetske populacije, što govori o tome kada vidiš, recimo, juče ono snimci iz New Orleansa, gdje su ljudi, mislim, ono, za St. Patrick's, izlaze po koleđima, ljudi izlaze, nenormalne količine ljudi. Druga Rudisiju što radi u klubu, što smo pričali, pitao sam ga da li radite večeras, rekao je radimo večeras sa smanjenim kapacitetom u duše, ali opet ljudi dolaze i napuni se taj kapacitet u potpunosti. Tako da mislim da i dalje postoji značajan broj ljudi koji govori o ovome kao da je grip i kao da ne treba davati mesta panici. Onda je jako teško u toj buci svih stvari iskomunicirati, provući pravi signal, zato što
ljudi vrlo binarno posmatraju situaciju, znači ili nije ništa i ne treba da se brinu oko toga, ili je najgora moguća stvar na svetu i svi paniču oko toga. Kao da ne postoji čitav, razumiješ, kontinuitet scenarija i potencijalnih stvarnosti okviru kojih, za koje treba da se pripremimo i okviru kojih se ponašamo na vrlo različite načine. I kao da ta suptilnost izmiče većini ljudi i da treba da prođe dovoljno vremena i da onda treba da čuje oko sebe šta dovoljan broj ljudi govori da bi u stvari onda shvatili, aha, ok, ovo je scenariju koji se dešava sada i treba da se ponašamo tako i tako. Dobro, pričaš o panici kao da je nešto loše. Mislim da je panika evolutivno korisna. Ljudi paniče kad se nađu u nepoznatoj situaciji koja je potencijalno jako opasna. Ovo je školski primer nepoznate situacije, ne samo nepoznate za pojedinca, nepoznate za čovečanstvo, koje je potencijalno jako, jako opasna. Tako da je, ovo je savršeno vreme za paniku ako si pojedinac. Ono što je opasno je masovna nekoordinisana panika i tu treba da uđe država koja će da usmeri tu paniku u korisne stvari. I neke države to rade bolje od drugih. Ono što je najgore što može bilo koji zvaničnik da kaže je da kaže ljudima da ne paniče. Jer se onda stavljaš u poziciju nekoga ko kaže, ok, možda vi ne znate koja je situacija, koje su opasnosti i koji je rizik, ali mi znamo i onda ćemo vam mi reći šta treba da radite. To je ispravan odgovor u slučaju elementarnih nepogoda koje su se dešavale i pre, gde su rizici poznati i gde postoji plan. To je potpuno ispravno da ljudi, onda kažete ljudima ne, ne paničite, uradit ćemo ovo, ovo i ovo. Ali ovo je situacija gde ja da sam na čelu bilo koje države, vlade, institucije, ja bih se jako zabrinuo za to šta ćemo sada da radimo, jer ne postoji knjiga, ne postoji udžbenik, ne postoje pravila službe, ne postoji ništa što može da te pripremi za ovo. I ovde se pokazuje sad kakav je u stvari kvalitet ljudi koji vode grad, državu, bilo koju instituciju, jer lako neko može da vodi bilo šta ako postoje pravila službe koje ti pratiš, znaš da, čak i ako tvoja odluka nije bila ispravna, ako možeš da opravdaš onime što piše u PS-u, ti si okej. Okay. Ali kada... Ne, slažem se to ovo mi... No. Da, kada PS ne postoji, onda ono što možeš da radiš je da se izvučeš na višu instancu i da kažeš pa oni su mi tako rekli, ali ta viša instanca ne zna ništa više od tebe, znači na istom se. I onda ti si na kraju odgovoran za ono čime upravljaš. I tu se vidi ko je kakav. Ne, slažem se to, mislim, ovo na što se preodnosio je etiketiranje kroz paniku i samim tim neki način opovrgavanje i neafirmacija nečijeg stava, nečijih emocija koje su potpuno razumne u tom trenutku. Ali kažem da se to koristi onda kao sredstvo neki način protiv ljudi koji žele da preduzmu nešto sa ciljem poznacima navoda smirivanja naroda, ali na kraju je to kontraproduktivno jer baš to dovodi do opšte nespremnosti i ono što je najgore, iste te institucije koje pozivaju na smirenje bez konkretnog plana, kasnije gube poverenje naroda nedelju dana kasnije, dve nedelje kasnije kada te iste institucije onda shvate da moraju da preduzmu nešto i onda u potpunosti menjaju priču gde se onda ti kao prosječno, kao stanovnik zemlje, kao pojedinac zapitaš, čekajte, pre dve nedelje ste mi rekli da ne paničimo, sad mi zatvarate škole, kažete mi da ne izlazim iz kuće, šta se dešava, vi nemate pojma šta radi. I baš to, otkriva se u stvari nedovoljnost i nespremnost institucija i mislim, svi shvatamo, mislim i na nivou svake države isto se uviđa, mislim, koje su kad se javi eksterni stresor na sistem određeni društveni, uviđamo koje su sve mane, koji su gapovi koji postoje u društvu i to ćemo tek da vidimo. Znaš, da li to da nemaš dovoljno zdravstvene infrastrukture i onda su ti, mislim, preopterećene bolnice, da li to da nemaš dovoljno narodne obrazovanosti, da ljudi ne mogu da razumiju šta znači ograničiti se i smanjiti broj interakcija, da li to da imaš vlast koja je nestručna i, mislim, stručnu javnost koja ne zna kako da se organizuje, ali sve to postaje vrlo evidentno u ovakvoj ekstremnim situacijama. Ovo važi za zabrinjavajuće veliki broj država, naročito u Evropi, ali svuda u svetu.
postoji, može se na prste jedne ruke mogu izbrojati države čiji odgovor za sada bio ok. Singapur, Hong Kong, Južna Koreja, Tajvan, možda Izrael, možda Honduras, možda Crna Gora. Od tih zemalja Južna Koreja je najveća. Šta je Crna Gora uradila? Crna Gora nema do sada ni jedan zabeležen slučaj, ali su imaju predvanredno stanje. I već imaju veliku... Bože, zaboravio sam reč. Imaju reklame sa time da ne treba ljudi da izlaze itd. itd. Znači, već su počeli da promovišu socijalno distanciranje. I testirali su jako veliki broj ljudi. Mislim da su testirali isto koliko... koliko ljudi je testirano. Testirano je na stotine ljudi. Na, mislim, baš sam nešto počinem, mislim, sad razmišljam, znači kad su nabrali ove zemlje, samo onako, ko je neki zajednički faktor, mislim, osim Koreje, koja stvarno jeste, mislim, zemlja sa izvesnim velikim brojem stanovnika, znači uporediva sa Srbijom ili zemljama Srednje Evrope, sve ove ostale države su na neki način male države, oivičene, da li su ostrovske, poluostrovske, ili na nivou grada države. Za dosta tih država, eto mogu da se Crna Gora, ali stanovništvo je visoko obrazovano, mislim i infrastruktura zdravstvena je vrlo razvijena. Znači, razmišljam koji su to faktori koji su doprinali u stvari uspehu tih zemalja, jer na neki način možda stvarno u društvima koje su manja, ti zaista možeš da napraviš koordinisaniji odgovor. I to je neki način možda čak evidentno i ovdje u Americi, gde najveći deo organizacije se dešava ne na federalnom nivou, znači na saveznom nivou, nego na nivou pojedinih država i lokalnih zajednica. I da li možda za ovakve situacije jednostavno je neophodno da postoji manji broj ljudi, barem u inicijalnom tom odgovoru, jer očigledno velike države i velike vlade, velike demokratske vlade ne mogu da naprave smislen i organizovan odgovor, barem ne pravovremen. Nije samo to, nego kada praviš federalni odgovor, taj federalni odgovor obično je na nivou cele države. Znači, teško možeš da ciljaš određene delove države da samo tamo radiš federalni odgovor, jer federalna država zna ono što je na nivou cele države. A ovo, u slučaju epidemije, ja ne bih baš poredio brojke iz Amerike sa brojkama iz Kine i broj pacijenata, mada većina ljudi to radi, jer pa nisam poredio. 90% nisi ti, ali rade ljudi, ili čak i brojke iz Italije sa brojkama iz Amerike, jer većina slučajeva u Kini su uvek, ne znam da li su u svakom trenutku, ali 90% je uvek bilo u Wuhanu i oko Wuhana, u Hubei provinciji, dok u Americi to nije slučaj. U Americi postoji više žarišta, koja nije svako, kada sabereš sve obolele u Americi, ne možeš to da uporediš sa situacijom, kad je Kina bila sa ovoliko obolelih, oni su uradili to i to. Ne. Kada je Hubei imao toliko obolelih, treba to da se uporedi sa time koliko ima obolelih u Washington State-u, koliko ima obolelih u New Yorku, koliko ima obolelih u Severnoj Kaliforniji. I zato mislim da još uvijek nije previše rano da se na tim mestima uvedu mere koje su uveli Kinezi u Wuhanu. Slažem se, da. I mislim, ja samo da se dotaknem, što onako nije, ne prati baš u nizu, ali je kao sama zasebna, mislim, jedan zaključak koji može da se mislim, izvede jeste... Izvini, Siri, mi se uključio. Zaključak koji može da se izvede je to da bilo kakve mere prevencije u ovakvim, znači, pandemijskim ili epidemijskim uslovima ogledalo efikasnosti, adekvatnosti i efektivnosti mera prevencije jeste smanjivanje katastrofalnog ishoda i onda paradoksalno ljudi mogu da zaključe da nepostojanjem katastrofalnog ishoda su mere same po sebi bile prenaglašene, jer kao da ta situacija postoji u vakumu i onda samim tim se javlja taj stav ljudi da treba reagovati onda kad stvari postanu ozbiljne, ali problem je kada ti reaguješ kada su stvari već ozbiljne, efektivnost tih mera je daleko manja i cena koju plaćaš životom, ekonomski je daleko viša. I da mislim, pokušao sam da razmišljam kako to iskomunicirati ljudima, ali na neki način
Mislim da je jedini način da to uradiš je da porediš sa drugim državama koje su koliko uporedili. Mislim da je Italija u tom smislu dobar primjer, zato što eto šta se dešava ako da. Se to ne uradi na vrijeme. Ali opet, čim ljudi je neophodno da, razumiješ, se razboli neko blizu ili da umre neko blizu, da bi shvatili, ok, da, to se dešava i ovdje i nije da se neće desiti ovdje. Jer, mislim da ljudi i ovdje prave grešku kao što su ljudi pravili grešku u Evropi i u Italiji prvenstveno, da, to se desilo u Kini, ali neće se desiti ovdje. Kao da sad ljudi kažu, pa dobro, da, to se desilo u Kini, Italiji, Iranu, ali neće se desiti ovdje. I da, mislim da na svima nama kao pojedincima treba da stoji ta odgovornost da moramo da budemo informisani i da pratimo situaciju na drugim mjestima i da ne skačemo odmah u određeni, mislim, ne zauzimamo određeni stav bez da smo dobro proučili situaciju koja se dešava oko nas. To je teško, mislim. Mislim, ali dobar pokazatelj ozbiljnosti situacije je da, ne znam, na društvenim mrežama pratim, imaš mehurove, ali imaš, uglavnom ljudi imaju više različitih mehura. Ne znam, imam Taleb mehur, imam onkolozi mehur, imam opšta medicina mehur. Do sada nisam imao srpski mehur, sada ga imam. Ali iz ta tri različita mehura koja su bila izolovana, dolazi ti ista informacija, ovo je jako ozbiljno, treba da budeš jako zabrinut, treba da počneš da vodiš računa. Tako da su se, mislim da je većina njih je otprilike u isto vrijeme kad smo nas dvojica pričali. Onkološki mehur je najviše kasnije za svima. Ali i oni sad pričaju uglavnom o tome, što ne čudi, jer mislim imaš druge brige od Wuhana i od koronavirusa. Pa ne, onkološki mehur je počeo da postaje svestan šta se dešava onda kad su počeli da otkazuju konferencije, onda se zapitali što se konferencije otkazuju. Dobro, to je jedna stvar, a druga stvar kad je onkološki mehur postao svestan je kada je onaj rad čini mi se da je Lancet bio, od pre par dana koji je pokazao da je smrtnost među imunosuprimiranim pacijentima i pacijentima koji imaju rak 50%. Tako da su to ljudi koji su pod apsolutnim rizikom da dobiju koronavirus, tako da ti kad pričaš sa pacijentom, ja sam otprilike 3 nedelje, 4 nedelje, kad pričam sa pacijentom, preko 3 nedelje, sa svakim pacijentom sa kojim sam pričao, namjerno se nisam rukovao i namjerno sam pokazao, e sad nećemo da se rukujemo, i onda sam im rekao zašto nećemo da se rukujemo. A prošle nedelje sam počeo da zovem ljude. Već mjesec i po dana masku na posao, mislim kad me ljudi pitaju zašto, mislim, teško je objasniti zašto, tek pri nedelju dana u stvari možda objasniš ljudima zašto nosiš masku, jer onda teško je shvatiti da žališ da im smanjiš rizik. Ok, teško je objasniti ljudima koji, ne znam, imaju 0 do 60 godina i koji gledaju one krive smrtnosti i kažu pa dobro i da mi se desi nešto pa šta, ali je vrlo lako objasniti pacijentu koji prima hemoterapiju ili koji je imao transplantaciju koštane srži pre 3 godine i onda mu kažeš ovo ako ti se desi i onako imaš slab imunitet protiv virusa, zato još uvijek uzimaš aciklovir da ne bi dobio herpes ili zoster ili običan herpes. Ovo je još jedan virus o kome treba da brineš, samo što ako dobiješ ovaj virus nećeš dobiti osip, nego ima da umreš. Tako da je njima vrlo lako objasniti. I onda je vrlo lako objasniti njihovoj porodici šta treba da rade, a onda njihova porodica priča svojim prijateljima i tako si ti tom svojom jednom pričom sa pacijentom i sa dvoje, troje člana porodice koji su u sobi pokrio, ja se nadam, 10-15 ljudi. Jer onda ti ljudi više brinu i onda kažu svojim prijateljima i svojim prijateljima. Tako da je to jedan način na koji možeš da raširiš tu svesnost. Ok, slaže se. Znači, to je u domenu tih odnosa, ali u isto vrijeme ono što je problematično je, da kažem, neki horizontalni domen gdje između kolega u okviru tvoje praksi i u okviru drugih praksi postoji određen broj nesuglasica i neuniformni stav po pitanju ozbiljnosti situacije i šta treba činiti. Onda to predstavlja dodatni problem gdje ljudi poput toga kako čuju disonantne poruke od političara, tako mogu da čuju disonantne poruke od ljudi u koji se uzdaju, a to su njihovi lekari. Tako da može čuje od svog onkologa tako nešto, ali možda neće tako nešto čuti od svog lekara opšte prakse. I već samo podcrtavam koliko je neophodno da, mislim, opet različno ono, misli lokalno, to je misli globalno, deli lokalno, ili naš odgovornost na tebi kao pojedincu, da, mislim da i među nama mi treba dalje da širimo
informacije adekvatne koje će na neki način uticati na ljude da oni dalje obrazuju svoje pacijente. No. Mislim da je ovako, to je tačno. Ogradio bih se da, iako me interesuje šta se trenutno dešava sa koronavirusom, imam i svoj posao i moram da pratim tu literaturu koja još uvijek izlazi, jer stvari koje sad izlaze su pisane pre 2-3 nedelja, mjesec dana, tako da postoji i ne koronavirus literatura koju treba da čitam, postoje radovi koje treba da pišem i protokoli koje treba da vodim. Tako da je najbezbednije za nekoga jednostavno da kaže o ovom virusu ne da ja ne znam ništa, nego niko ne zna ništa i neće se znati sa dobrom sigurnošću još par mjeseci, tako da je najbolje ponašati se prema njemu kao da je najgora moguća stvar koja je mogla da zadesi čovečanstvo, što možda i jeste, i tako si se pod jedan pokrio, pod dva iskren si. I pod tri skidaš sa sebe odgovornost da, ok, ja ću sada čitam sve što izađe u Lancetu, New England Journalu, JAMA o koronavirusu i ja ću biti stručnjak za koronavirus. Jer i te informacije mogu da budu međusobno u sukobu i ne bih želeo da sad ljudi, lekari naročito, previše moždanih kapaciteta posvete praćenju detaljne literature o različitim sojevima koronavirusa. Ono što je dovoljno nekome ko se bavi medicinom da zna je da se ovome ništa ne zna, potencijalno je veoma smrtonosno, naročito smrtonosno za ljude koji već imaju probleme, što je većina ljudi koji bilo koji lekar vidi, osim, ne znam, dermatologa ili radiologa. I time, samo napraviš jednu priču o koronavirusu, ne zna se, čuvaj se, peri ruke, ne diraj lice i to je dovoljno. Da, ali vidiš, određene delovite izjave mogu da budu znaš, da ti naprave problem u smislu, ti si rekao, znači opasno je potencijalno, najgora stvar koja se može desiti, on neko ovako može ti kaže, ali zašto širiš paniku, ništa se ne zna, možda, znaš, mislim ja sad, naravno, ne, ali da, pre mjesec dana, ono, okay, bolje advokat, pre mjesec dana, nemamo nikakve dokaze o tome da, pazi, ne, imamo apsolutno dokaze da je potencijalno smrtonosno, dovoljno je ljudima da pokažeš ono što se dešava u Italiji. Znači, možda pre mjesec i po dana možda je i moglo to da prođe, kao pa ne znamo, to je Kina, to je daleko, ne zna se. Sad se zna da postoje bar još dve zemlje gdje je stanje katastrofalno, Italija i Iran. Uskoro će postojati i Španija i Francuska, gdje neće biti ništa bolje nego što je sad u Italiji. Tako da ćeš moći, mislim, žalosno je za Evropu, ali uskoro ćemo mi moći da kažemo ljudima, pogledajte Evropu. Imam osjećaj da će ovaj razgovor da zastari jako brzo, jer će... Pa ne, zato sam mi rekao, mislim, stvari se toliko brzo menjaju da stvari kojima sada pričamo se zasnivaju na stvarima koje će se možda ispostaviti nedovoljno tačnim i samim tim sve konstrukcije koje pravimo su na labovim nogama. svaki argument koji proističe iz nečega što imamo sada kao informaciju može biti dovoljno pogrešan da bude čak dezinformacija za nedelju ili dve dana. Ali ajde onda, mislim, da se dotaknemo jedne teme koje mislim da je nekako i tebi, meni i bliska i bitna, a tiče se u stvari situacije u Srbiji i u stvari šta je to što određen pojedinac ili porodica u Srbiji može da očekuje u narednim danima sa određen stepenom sigurnosti ili zašto treba da se sprema, opet na konto toga spremaj se za gore stvari, da, jer mislim ovo je dovoljno jedinstven događaj u istoriji čovječanstva da treba biti, imati dodatan nivo opreza i zašto ljudi treba da se spremaju i kako treba da se ponašaju. Okay. Pogotovo kada ne postoji jasna zdravstvena politika i dalje zadnjih par nedelja. Ne znam koliko je konferencija za novinar od pre sat i po promenila stvari, gdje je proglašeno vanredno stanje. Objavljeno, da. Da, pre 1 sat i 44 minuta. Ali, mislim, država je izgubila povjerenje građana. Tako da, i to povjerenje čini mi se svih građana, jedna polovina misli da preteruju i da ovo ne treba da rade, druga polovina misli da ovo nisu uradili dovoljno brzo, i da je trebalo da budu mnogo oštri i mnogo ranije. Mislim da je jedna od te dve strane delimično u pravu, ona druga strana.
ali i ove prve niko ne može da krivi. Jer ako ti neko pre par nedelja kaže da je to najsmešnija stvar na svetu, a sada zavodi vanredno stanje, jasno je zašto može doći do zabune. Mislim da je najbolje, mislim da je najbolje da, da se svako ponaša kao potpuno izolovana jedinica, jedna porodica koja treba da bude potpuno paranoična i koja ne može da se osloni ni na koga i da bude samodovoljna i da vidi svaku pomoć koja dođe sa strane, da gleda sa zahvalnošću, ali da ne može da računa na tu pomoć. Tako da bih se ponašao tako da mogu da budem samodovoljan bar mesec dana, možda mesec i po, da kada izlazim napolju da se pravim ili da sam ja zaražen i da ne želim da zarazim druge, ili da su svi drugi zaraženi i ne želim da, da oni zaraze mene, u smislu bliskog kontakta, u smislu pranja ruku, u smislu unošenja stvari iz spoljne sredine. Mislim da potpuna paranoja u prvih par nedelja pomaže. Ako neko pomogne, ako stvarno krenu raznosači hrane, raznosači sredstava za higijenu da dolaze od kuće do kuće i da donose, super, hvala im, ali ne bih na to mogao da računam. Da, pogotovo što Srbija nema tu kulturu niti razvijenu infrastrukturu. Mislim, brza pošta naravno da postoji, ali daleko od toga da je u meri koju mi imamo ovde, a to je da ti naručuješ namirnice za ishranu, mislim, životne namirnice online. U Srbiji, mislim, imaš potrčka, imaš ono donesi.com koji se tiče brze hrane, uglavnom koriste mladi ljudi ili mladi zaposleni koji nemaju vremena da naručuju. Većina srednjovečnog i starijeg stanovništva Srbije, mislim, kupuje namirnice u lokalnoj prodavnici ili u lokalnom supermarketu koji nije dalje od 5 minuta vožnje kolima. Tako da ne znam uopšte da li ima dovoljan, znaš, da li naša mreža poštna i mreža pošti i dobavljača i mislim uopšte može da ispuni kapacitete, tako da kažem. Tako da mislim da najrealniji scenarij stvari da ljudi sami sada se snabdaju određenim količinom hrane koja ima malo duži rok trajanja, što podrazumeva izvor ugljenih hidrata kao što su pirinač, pasulj, mislim ne u konzervi, nego pasulj, potencijalno brašno, pošto ima ljudi koji i prave hleb, i da budu u stanju da ne izađu 3, 4, 5 nedelje iz kuće, nego da budu u okviru svoje kuće ili da smanje taj broj izlazaka na minimum i da definitivno ne idu po kafićima i javnim okupljanjima. Ono što moram da kažem, i jedino sam primetio da je predsjednik Hrvatske to uočio, niko drugi, premijer Hrvatske i predsjednik i premijer Srbije nisu, da ljudi treba da prave zalihe ne zato što misle da će to nestati i ne zato što misle da država nema dovoljno robnih rezervi, već da bi smanjili kontakt sa drugim ljudima i ne bi išli toliko često u kupovinu. Znači, to je razlog da se prave zalihe, a ne zato što će nestati iz prodavnice. Jer naravno da će i dalje postojati. Ne treba da postoji taj strah. Da, već, to je greško posmatranje očigledno koje sam ja pravio, to je da, iako je meni logično da se ove zalihe prave ne zato da bi, zato što će biti nestajuće, nego zato što da bi smanjio broj kontakata i samim tim smanjio prenošenje infekcije, ne znači da, mislim, većina stanovništva na to tako gleda. I ono što je evidentno čak i ovde u Americi, mislim, ljudi kupuju toalet papira više nego što im treba za 6 meseci i vode više nego što im treba za narednih nekoliko nedelja, verovatno nošeni time, plaše se nešto stvari. Mislim, naravno, možda smo mi u potpunosti u krivu i možda, razumeš, ja sad razmišljam o Srbiji i mislim, lancu dobavki i od proizvođača do potrošača, šta ako se u nekom pogonu, tipa nekom silosu žita, desi klaster infekcije dovoljan da se taj silos zatvori, onda dobavljač koji, mislim, ono, pravi brašno ne može da melje to žito i onda to brašno ne može da se iznese na rafove, razumeš? Mislim da je Srbija po tom pitanju mnogo krhkija od nekih drugih nacija samo zato što lanci dobavke su mnogo manji, ograničeni, samim tim, da kažem, fragilniji i podložni, mislim, stresorima. Te stoga možda, iako treba se pripremati i kupovati hranu mahom da bi se smanjio broj infekcija, to je prenošenje infekcije, sa druge strane nije nerazumno s obzirom da smo imali iskustvo 90-ih da može lako doći do nestašice hrane, pogotovo ako ostale države izoluju same sebe, što već sada vidimo po Evropi da se dešava i fokusiraju se na svoje probleme i na svoje stanovništvo, srpska privreda će morati da bude na neki način računa da će biti prepuštena sama sebi, da mi se odjednom moći da uvezemo
ne znam koliko tona brašna iz Mađarske ili odakle drugde, ako se oni već bave svojim unutrašnjim problemima. Tipa mjesec dana od sada. Dobro. Tako da mislim, nije isključeno, ali kažem... Da. Zato se prave robne rezerve. Mislim da Srbija nije toliko neozbiljna država da nema zaliha da snabde populaciju za par meseci. Mislim, to su elementarno vođenje države koje znam iz igranja civilizacije na kompjuteru. No. Barem si izneo svoje kvalifikacije, iskreno. Jesmo rekli da smo onkolozi. Mislim, nisam epidemiolog, nisam virolog, nisam političar. Ali mogu da pogledam. Ali mogu da vam dam stavno sve. Ali mogu da dam svoje mišljenje o bilo čemu. Da, pogotovo što mislim, i to je ono osnovni problem čitavoj situacije koji mi možda donekle li doprinosimo, ali da. Pa, mislim da je situacija dovoljno jasna onome ko ima mozak i razume brojeve, što nisu svi ljudi. Znači, razumem da neko se plaši statistike i da ne razume kako funkcioniše eksponencijalna kriva itd. Sada bar ima dovoljno tutoriala po internetu o tome. Ali situacija je dovoljno ozbiljna da toliko ljudi koji se ne bave niti epidemiologijom, niti medicinom čak, ali su pametni ljudi koji imaju neku produktivnost, koje znaš da su i, da kažem, intelektualci. Studiozni su. Da. Mislim, umeju da razmišljaju, jasno razmišljaju. Dovoljno njih je jako, jako zabrinuto za ovu situaciju i vide da ljudi kojima je posao da brinu o tome ne brinu dovoljno. U zemljama koji su na pozicijama moći, da i oni dižu galamu. I mislim da je ovo pravo vreme da svi dižu galamu, jer je ovo situacija gde mene ako za 20 godina pita dete, a šta si ti radio tad, mogu bar da im kažem, umeo sam da prepoznam koliko je situacija ozbiljna i nadam se da sam bar nekako doprineo da i drugi ljudi shvate koliko je situacija ozbiljna. Da, ja sam baš razmišljao o tome kako će naraštaji da gledaju na nas i na našu odgovornost u tom trenutku, jer, znaš, mislim, bilo je mnogo istorijskih trenutaka gde možeš da se pozoveš na slično pitanje, a šta si ti radio tada kada se to dešavalo? Neću sad da izlučim stvari iz istorije, mislim, postoji i nama bliska istorija, istorija u prethodnih 100 godina, što na teritoriji Balkana, što na teritoriji Evrope, ali mislim da ovo jeste definitivno jedan od takvih trenutaka i da, mislim, barem ti koji imaš ono značajan broj pratilaca na Twitteru, definitivno ispunjavaš svoju dužnost pojedince da obrazuješ. Ogroman broj pratilaca od kojih većina ne zna srpski i pita se šta su ovo slova. Šta su ovo slova? Jedna stvar koju sam samo htela da kažem, pošto, mislim, hajde da malo budemo jasniji na tu temu samo. Trenutno mislim da je u Srbiji razumno, naravno ne treba jurcati u samoposluge, gurati se ljudima i kupovati 100 kila brašna, ali da treba svaka porodica da iskalkuliše, u zavisnosti od ono mogućnosti da se to iskalkuliše, ali i drugo, ljudi mogu sami da prepoznaju koliko im hrane treba, ali između, znači, 1500 i 2000 kalorija dnevnog domaćinstva iz različitih izvora, mahom ugljenih hidrata, ako, mislim, ljudi imaju sredstava definitivno proteina u vidu mesa ili drugih proizvoda. I mislim da je akcenat ne treba bacati previše na sveže voće i povrće s obzirom na, mislim, rok trajanja svega toga, pa čak i u frižideru, i da eventualno smrznutog povrća koje može da, mislim, doprinese količini vlaka na koju neko unosi na svakodnevnoj osnovi, ali u smislu samo treba imati u vidu da treba imati te namirnice za 4 do 6, naravno svako ima sad tu svoj individualni rizik, nedelja, kako bi bio u situaciji da, pogotovo ako imaju nekog sa hroničnom bolešću i, znači, starijeg pojedinca u domaćinstvu, ne moraju sebe da izlažu dodatnom riziku odlaska u kupovinu svakog dana ili odlaska u kupovinu svake nedelje. Apsolutno. Mislim da... I još jedna stvar, da, ajde, kaži. Pa, hteo bih da kažem da pretpostavljam da sada kada se proglasilo vanredno stanje ili vanredna situacija ili kako god je zovu, da će gomila ljudi krenuti da kupuje više nego što je kupovalo obično. Sledeća 2-3 dana su verovatno
to je znači od 15. do 18. marta, najgore vreme da se to radi, jer će jako puno ljudi koji su zaraženi, a sigurno ima u Srbiji ljudi koji jesu zaraženi, a nisu potvrđeno zaraženi. Ne želite sa njima da se mešate u prodavnici, ili ako ste vi jedan od njih, ne želite da zarazite druge ljude. Tako da, ako je ikako moguće, ne bih izlazio iz kuće sledeća 2-3 dana, definitivno. Čak ni u prodavnicu. Po cenu mogu bez hrane 2-3 dana. I onda sledeći dan kad izađem, onda ću kupiti ono što mi treba, jer opet, neće doći do nestašice, neće to nigde nestati, prodavnice će još uvijek imati hrane, a za par dana će ljudi navići da ne treba da nagrću u prodavnicu i moći će da se kupi ono što je potrebno, s tim što kad idete u kupovinu kupite duplo više, ako je ikako moguće, od onoga što inače kupujete. Znači, to je poenta. Ali oni koji su znali šta dolazi, koji su napravili neke zalihe, ili imaju zimnicu koju inače prave, ili imaju imanje i imaju gomilu hrane domaćinstva, oni treba da identifikuju ljude iz svoje okoline koji su rizične grupe, znači stariji, ljudi koji imaju rak, koji imaju bolesti pluća, druga hronična oboljenja, za koje bi bilo rizično u bilo kom slučaju, srčana bolest, za koje bi bilo rizično da u bilo kojoj situaciji izlaze, čak i za kupovinu namirnica, i njima ili da ponude svoje namirnice, ili da im ponude da odu u kupovinu za njih. I to je ono što mladi 15 plus godina do 40. 50. Ajde i sebe da ubrojimo mlade. To je ono što bi oni mogli da urade. Ako ništa drugo, možete da ponudite onima koji jesu ugroženi i koji imaju 15 do 50% šanse da umru ako dobiju virus, da im pomognete bar da napravite namirnice, pošto sumnjam da su oni bili na bilo koji način spremni za vanredno stanje, kad im je neko pre 3 nedelje rekao da je to najsmešniji virus na svetu. Ili najsmešniji virus u istoriji. Ne sjećam se kako je beš. Najsmešniji virus u istoriji, da. Još jedna stvar koju, mislim, sad želim da se nadovežem, a mislim da donekli dalje postoji određen stav dela javnosti, a to je da s obzirom da mladi ljudi nisu pod rizikom, s time mladi ljudi ne moraju da se sad upropasti svoj život, da se oni, mislim, izoluju, da se ne viđaju sa prijateljima, ali na neki način djelomično to što, mislim, i ti sada kažeš, neophodnost mlade osobe da bude spremna, da bude podrška svojim članovima porodice u situacijama koje potencijalno neko njih može da se razboli. Jer iako možda ako se potencijalna mlada osoba razboli, neće završiti na ventilatoru ili kako se u Srbiji zove respiratoru. S druge strane, ako ta mlada osoba barem ima temperaturu ili čak razvije upalu pluća, ali može da bude kod kuće, ta mlada osoba više ne može da pomogne svojim članima u porodici, u smislu ako treba da ih negde odveze, ako treba da im nešto kupi, ako treba nešto da im donese. Tako da, odgovornost na mlađim ljudima koji imaju manji rizik od ozbiljnih ishoda jeste na tome da sačuvaju sebi, sačuvaju druge, prvo da ne budu prenosioci infekcije, a sa druge strane da budu zdravi u trenucima kada budu bili potrebni članima svog domaćinstva, pogotovo znajući da scenarij u Srbiji koji će se desiti je mnogo manje vjerovatno da će biti nalik Južnoj Koreji i mnogo više vjerovatno da će biti nalik Italiji, ako ne i gore, i da samim tim treba razmišljati nekoliko nedelja ili mjeseci unapred i samim tim taj rizik, mislim kumulativno gledano iz dana u dan, nedelju u nedelju, je dovoljno veliki da svako treba da modifikuje svoje svakodnevno ponašanje. Još jedna stvar, stvari koju sam htio da kažem, o kojoj sam razmišljao pričajući sa svojim roditeljima, jer mislim, barem u krugu moje porodice sad postoji stav da je to trenutno stanje i da se treba ponašati tako, da se treba ograničiti i socijalno distancirati. Jeste, koje su stvari koje nas mogu očekivati u narednim nedeljama? I naravno ima mnogih nepoznanica, ali mislim da s određenim stepenom sigurnosti možemo da pretpostavimo neke stvari. Pogotovo imajući u vidu, pričajući sa porodicom, prijateljima, da barem na lokalnom nivou već postoje slučajevi, samim tim da postoji transmisija u zajednici u okviru manjih mesta u Srbiji. A to je da u narednim nedeljama mislim da će
mislim, ljudima definitivno doći vesti u smislu da neko koga oni poznaju ili neko koji njima blizak se razboleo. Postoji šansa da će saznati da, pogotovo ako je taj neko koji njima blizak ili neko koga poznaju starija osoba, pogotovo ako ima nekih od, mislim, nezaraznih oboljenja koje smo pričali, znači srčana bolest, rak i tako dalje, je ozbiljno oboleo. I postoji šansa da će čuti da će ta osoba biti u bolnici. I da u tim situacijama, mislim, će se jednostavno ljudi staviti pred izazove koje nisu možda imali ranije u životu, to je da možda neće biti u situaciji i, mislim, ja čak savjetujem protiv toga, ali da ne bi trebalo da idu da posećuju te ljude. Iako, mislim, zvuči možda pomalo i previše rigorozno, mislim, nivo zaraznosti ovoga i stepen širenja su dovoljno visoki i treba ih shvatiti ozbiljno, tako da mislim da će pred značajnim brojem ljudi u narednom periodu biti taj izazov. I čak mislim da će možda čuti da neko koga poznaju ili neko koji je blizak će potencijalno i nažalost umreti od ove bolesti. I opet oko toga sve i sve stvari koje podrazumevaju kao deo naše kulture, organizaciju oko sahrane, okupljanje ljudi, izjeljivanje saučešća, mislim da će se stvari korenito promeniti u narednom periodu zarad bezbednosti ostatka populacije. Ne znam da li si razmišljao o tome i da li imaš stav na tu temu. Da li sam razmišljao o čemu konkretno? Rekao si dosta pa stvari. Pa tome da mislim, pa ne, ali da će ljudi znači, na neki način shvatiti da će ili oni sami ili nekoga oni poznaju se razboleti i da neće biti u situaciji da budu podrška ili čak mislim da neke socijalne norme koje se inače ispunjavaju neće moći da budu ispunjene. Tipa poseta bolnici, odlazak na sahranu, izjavljivanje saučešća i tako dalje. Lično. Mislim da nisam išao toliko daleko, iskreno nisam toliko razmišljao o tome. Socijalno distanciranje mi nije teško, niti strano, tako da ja lično neću imati problema sa tim. Mogu da razumem da drugi ljudi hoće. Mislim da je dobro pratiti na Twitteru novinara, čini mi se bivšeg, iz Srbije, koji je sada u Kini, koji živi u Pekingu i koji je prošao kroz karantin, sada već koliko, više od mesec dana, koji je tamo sa suprugom, koji je inače iz Paraćina, čini mi se, koji je, handle mu je amfibolije, ne znam koje mu je pravo ime, ali on je davao jako dobre savete o tome šta treba raditi, kako izgleda, kako se mentalno pripremiti, šta raditi sa decom dok ste u karantinu, kako izlaziti, ulaziti i kako postupati na ostale načine, tako da mislim da će situacija u Srbiji biti sličnija, nadam se, ne mislim, nego se nadam da će biti sličnija onoj u Kini od one koje će verovatno biti ovde, tako da mislim da niti sam ja dovoljno razmišljao o tome, niti imam bilo kakvo iskustvo o tome da mogu bilo šta da kažem kako ljudi treba da postupaju, ali mogu da prate njegov nalog i da vide šta je on pisao o tome i na osnovu toga da se vode. Mislim da sam u Srbiji definitivno bih to uradio. I sad samo da zaokrujem, pošto smo na neki način počeli o tome, a to je ekonomske posledice svega ovoga i mislim činjenice da mislim, gotovo je potpuno izvesno da će ovo biti ekonomski značajni događaj od krize 2008. Blago rečeno, misliš? Pa ne, ali dalje imaš ljudi koji ne veruju to, tako da... Prvo ću reći ono što sam ja uradio, onda ću reći ono što ljudi treba sada urade ako su na bilo koji način vezani za svetske financije. Ono što sam ja uradio je, u decembru sam već prodao akcije Apple koje sam imao, koje su bile jedine akcije koje sam imao. To nisam uradio zbog koronavirusa, to sam uradio jer je berza američka bila prenaduvana i video sam da je neodrživo i znao sam da će zbog nečega pasti, nisam znao zbog čega, ali eto, desilo se ovo, ok, nisam vidovit. Tako da ne treba da imati bilo kakve veze sa berzom, akcijama, bilo kojim financijskim proizvodima, sledećih
ne znam, 6 meseci, godinu dana, možda i duže od toga, jer će ovo imati toliko ozbiljne posljedice po proizvodnju, po globalne lance nabavke i po financije, do tih posljedica tržište, pod navodnicima, još uvijek nije svesno i te posljedice još uvijek nisu uračunate u cenu akcija na berzi, i kada budu počele da se uračunavaju, mislim da ovih 10% ili sad je pala 20 nešto posto, čini mi se, Dow i S&P, to će biti smešno. To će biti jedna crtica, mislim da ima još puno, puno prostora za pad. Zbog gomila, ima toliko različitih mogućnosti i toliko različitih razloga zbog koji će berza nastaviti da pada, a ima jako malo razloga zašto bi ona porasla, da bi bilo ko razuman povukao sav svoj novac iz berze. Jedini, ako neko ima vremena i igra se opcijama, to je u redu. Ako neko ima dozvolu da se bavi volatility indeksima, koji su, nisam ni znao da postoje do pre nekoliko dana, ali možete da se kladite na to koliko će berza biti volatilna ili koliko će skakati i padati u toku dana. Oni koji su se na to kladili, oni su dobili jako para, ali mislim da to nije dostupno običnim građanima. A onome kome je dostupno, nije potrebno da mu neki onkolog priča o tome, tako da ću preskočiti. Ali to, znači, bilo kakve veze sa berzom. To uključuje i moj penzioni fond, gde sam, ono, kad smo pričali, pre nego što sam otišao u San Diego, prebacio sam sav novac iz akcija u državne obveznice, koje će isto pasti, ali nadam se da će pasti manje nego što su do sada pala akcije, i to se pokazalo tačno. Tako da, ok, super. U nekom trenutku ću prebaciti kupovinu novih stvari, jer mi isplate, sad je 5, prebacit ću na 10%, ide na kupovinu nečega za penziju. Prebacit ću da deo toga ide i na akcije, ali ne još, jer mislim da ima još uvijek puno prostora za pad. I sad možemo da pričamo koji su ti mogući scenariji zbog kojih će padati berza i zbog kojih se svetska privreda verovatno neće oporaviti u dogledno vreme, ali možemo to da ostavimo iza sljedeći razgovor. Ne moramo sad. Onaj dobar scenarij, mogu sada kažem, i opet toga možemo da se dotaknemo, ali da ostavimo i to za sljedeći razgovor, je ok, koja je završnica ovoga, šta možemo da očekujemo od epidemioloških zahvata tipa karantina, a šta možemo da očekujemo od medicine, lekova, vakcina, antitela. I ono, jako povoljan, jako malo verovatan, ali moguć scenario koji vidim je da antiviralna terapija koji sada postoji, ova protiv ebole, i u Kini postoji jedan lek koji je odobren samo tamo, Feminavir ili tako nešto, za influencu, da oni budu efikasni za, ako ništa drugo, onda bar ozbiljne slučajeve COVID-a. Tako da, u slučaju da se to pokaže efektivno, to bi jako brzo rešilo situaciju za kratki rok, jer ako je RNK virus u pitanju, pretpostavljam da će mutirati jako brzo, tako da će možda moći da razvije rezistenciju, ali mislim, već imamo presedan jednog RNK virusa, koji je doduše potpuno različit, ali hepatitis C se leči antiviralnom terapijom, do koje smo došli u posljednjih 5 godina, I to je bio veliki uspeh i nadam se da će se taj uspeh ponoviti, dok nemamo toliko uspeha u upravljanju vakcina protiv RNK virusa. Mislim, jedan RNK virus, influencu, protiv koga imamo vakcina, mislim, znaju ljudi sami koliko je ona uspešna ili neuspešna. Tako da ne postoji toliko dobar presedan za vakcinu protiv RNK virusa. Ali mislim da će to, šta imamo protiv novog koronavirusa, u jako velikoj meri uticati na potencijalne financijske i privredne implikacije. Tako da su ta dva jako povezana. I nažalost, Srbija kao zemlja koja u velikoj meri i kao ekonomija zavisi od ekonomije drugih zemalja, osim ako se ne javi nenormalan stepen inovativnosti, će, mislim, dosta ispaštati zbog promjena koje će se desiti. Pa
Pa da, video sam pre, da li je nedelju dana ili manje, čak od nedelju dana, da je neko, da li je predsjednik privredne komore ili ne, ne, neki analitičar ekonomski koji pravi projekcije, rekao da ovo ne bi trebalo toliko da utiče na privredu. Uticaće, ali ne toliko, i još uvijek možemo da očekujemo privredni rast od XY%. Mislim da je to neverovatna zabluda, mislim da treba da se spremi država, ljudi za veliki ekonomski pad koji je mnogo verovatniji. Da li će do njega sigurno doći? Ne. Ali je jako vrlo verovatno. Postoji jako malo scenarija gde Srbija neće ekonomski ispaštati, gde sve zemlje sveta neće jako ekonomski ispaštati. Ovo je pogubno po svetsku ekonomiju kakva sad postoji, i osim ako ne dođe do konačnog leka koji će potpuno sve rešiti, ovo će promeniti svetsku ekonomiju za sledećih bar nekoliko godina, možda i duže od toga. Slažem se. Mislim, možemo da ostavimo tu konverzaciju za drugu priliku, ali da. Da. Ok, jako optimistično. Pa, opet sa druge strane, ako je nešto optimistično u kontekstu ljudi sa našeg podneblja, iz našeg područja, što nam ove stvari nisu strane, i što na neki način svako ima barem u određenoj meri iskustva sa time šta se desi kada svakodnevni život i njegove koordinate očekivanja se značajno promeni, tako da ako ništa drugo, ljudi će znati da ćemo opet biti okrenuti više sebi, svojim porodicama, i ceniti neke stvari koje možda inače zaboravljamo u uslovima koji su mnogo mirniji. Da, život je mnogo vredna stvar, i život u 21. veku je vrlo veliki luksus s obzirom na istoriju naše civilizacije, tako da mnogi stvari koje smo imali i koje imamo sada daleko prevazilaze naše nasušne potrebe kao sisara koji hoda na dve noge. Dobro, ok, da završimo optimistički. Ok, malo optimizma, da unosimo dozu optimizma u dan kad je zavedeno vanredno stanje u Srbiji i kada većina ljudi u Americi još uvijek nije svesna ozbiljnosti problema. Možda ne većina, ali dovoljno veliki procenat da to postane problem. Ovo jako smanjuje šansu da se čovečanstvo okonča nuklearnim holokaustom ili da klimatske promjene budu mnogo veći problem jako brzo, jer ako ništa drugo, ovo će jako smanjiti potrošnju fosilnih goriva, tako da će biti jako dobar prirodni eksperiment da vidimo kako će izgledati temperature u sljedećih nekoliko godina. Živjeli. Okay, da, hoću ako da ništa drugo, pričat će se dobre viceve. Eto, naš narod će smisli dobre viceve. Video sam mimove na različitim Viber kanalima. Za sada nisam entuzijasta. Vidjet ću. Ok. Ok, sat i 15 minuta. Da prekinem. 3, 4...